I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Kao što vidite ljudi, po naslovu klipa, danas radimo reakciju na Jankovu pesmu. Znači ljudi, bacite pre svega, pre nego da počnemo da reagujemo, like, subscribe na kanal, ono zvonce ljudi, jer YouTube uopšte ne šalje notifikacije, ali vi uključite i možda će barem da pošalje, da dođete, se družimo na live-u, klipovi, znači bukvalno sve. Tako da ono ljudi, bacite like, bacite subscribe, nešto napišite u komentari, u komentare, ja ću da pozdravim, znači sada izlazi na Janka pesma, večeras, tačnije za sat vremena izlazi Simijeva pesma, a mi za 2 sata panimo live, znači 2 klipa i plus live od 2-2,5 sata. Tako ljudi, ono, dođite da se družimo na live-u, dođite na Simijevu reakciju, tačnije na moju reakciju, na Simijevu pesmu. Tako da ljudi, ono, možemo da počnemo sa ovu reakciju na Jankovu pesmu, a vi napišite u komentarima da li vam se sviđa ta pesma. Tako da ljudi, ono, uživajte u ovaj video. Vraćamo se jače nego ikada, comeback. I ljudi, možemo da reagujemo na pesmu. Pesma već ima 3.500 prikaza, 3.000 lajka za 59 sekunde, tako da ajmo da krenemo. Znači, ono, možemo da krenemo. Vidimo Heliš na početku odmah, tako da, ne znam, nisam oslušao pesmu ljudi, tako da ono, ajmo da probamo. Flash music. Oma se iskurči batica sa 72. Da se iskurči sa tri para kola, mečka, golf, mečka. Lepo ovo je lepo. Ko da padaju bombe, nju svakog teo. Kurči se s dole. Obi ovde svako je gleda ozbiljan problem. I sam znaš s kim će da ode. Ovo je bar. Ova atmosfera mi se baš sviđa, znači ovo video sam na story dobro. Kam po njemu naše fore, od zlata do zlata, sa zimi na more. Begi, za ovo nisu ready, ležu mi pare dok sedim, jedan od jačik na sceni. Begi, ona na meni sad sedi, reci da lav sam jer sve bih, dnevno kod smo programeri. Šta sanjali smo sada vozimo, kaže da smešan sam, al svata me ozbiljno. Šta jednom bit će od uve govorio, postavljam rekorde da bih oborio. Šta sanja. Brutalan spot brat, ali sve se vodi brate na ova tri kola i na Heliš. Ali smo sada vozimo, kaže da smešan sam, al svata me ozbiljno. Ima 3-4 kadra brate. Jednom bit će od uve govorio, postavljam rekorde da bih oborio. Novo jutro, isti grad, iste snove sanjamo. Il si bogat ili mlad, il se tome nadamo. Gazdo daske smo dali, plan mi je u glavi. Ne razumem šta mi glume, hoće da pobede nas. Faš. Ovaj grad nudi noći lude, kad je mrak ide se među budne. Ne menjam svoje ljude, samo menjam ture. Dok rekorde mi jure, ja vraćam se svoje da uzmem. Šta sanjali smo, sada vozimo. A dobro, kad pogledate ljudi, prethodne pesmi, ovo je brutalna brat. Kaže da smješam sama, svata me ozbiljno. Šta jednom bit će od uve govorio, postavljam rekord. Ovaj spot košta 5000 eura sigurno. De da bih oborio, šta sanjali smo sada vozimo. Kaže da smješan sama, svata me ozbiljno. Šta jednom bit će od uve govorio, postavljam rekorde da bih oborio. Nemam ništa ljudi da kažem, odlična pesma, najbolja trenutna pesma njegova po meni, to je moja reakcija. To je po meni ono brate, najluđe, mislim da je najbolja pesma, ne znam, napišite vi u komentare ako hoćete da radim reakciju na Simijevu pesmu, probamo već 50 lajka za jedno 40 minuta, iako je nemoguće, ali da probamo. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovom klipu, nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem klipu, a šta kažem mi za kraj, ljubi brate.